Komunikacija je od izuzetne važnosti u svakodnevnom životu, a posebno za pružaoce porodičnog smeštaja starim i bolesnim osobama, ali i korisnicima, jer su oni različitih kategorija. To su osobe oštećenog sluha, vida, sa psihičkim problemima, mentalno nedovoljno razvijene osobe, fizički invalidi i uz opšta pravila komunikacije svako od njih zahteva da mu se pristupi na jedan specifičan način, rekla je između ostalog Dejana Kostić, socijalni radnik i rukovodilac projekta Starajmo se i učimo zajedno. Posle onog prijema korisnika, prva neka procena i prijem u porodicu, nekako sad radimo na veštinama komunikacije, odnosno osnaživanju naših pružalaca usluge da budu što sposobniji, što spremniji da mogu na različite izazove da odgovore. Znači, ponekad su u pitanju samo stare osobe, ponekad treba da razumemo fenomen starosti, a ako su u pitanju invalidna lica, opet pa da razumemo fenomene koji se odnose na nedostatke koje ljude ograničavaju u vršenju svakodnevnih obaveza. Pri tome je potrebna dobra interakcija, sposobnost da se sluša, strpljenje i empatija. Trudimo se da negujemo kod ljudi, da ih usmeravamo u tom pravcu da budu otvoreni, da budu jasni, da budu transparentni, jer je jako važno biti otvoren, jasan, nedvosmislen, pogotovo kada su u pitanju korisnici i naročito kada su osobe koje nemaju neke veštine i kojima treba imati strpljenja pa im objasniti 2-3 puta, sačekati, razumeti da oni to ne mogu da shvate, a ne da se to odmah obrazloži, ne sluša me, nije dobar, bezobrazan ili slično. Jako je bitno da znamo, da čujemo šta nam drugi govore i da razumemo to što kažu, pa u skladu sa tim da se i mi ponašamo i da odgovorimo. Na radionici je govorila i Zlata Bijelić, pravnica, koja je zajedno sa Dejanom Kostić akreditovala uslugu koja se odnosi na pružanje usluge porodičnog smeštaja, jer Centar za socijalni rad Stara Pazova je pionir u uređivanju porodičnog smeštaja odraslih i starih. Mnogo nam znači porodični smeštaj, jer nam je jako bitno, opet ponavljamo stalno, u nedostatku prihvatilišta, tih nekih prihvatnih stanica, kada imamo staro ili invalidno bolesno lice koje se nađe u stanju socijalne potrebe, da treba da se skloni sa ulice, da možemo da ga zbrinemo uz mnogo kraću proceduru u drugu porodicu koja će ga prihvatiti na dan, dva, tri, a možda i na duže vreme. Preko 15 pružalaca usluge porodičnog smeštaja koji su bili prisutni na ovoj radionici imali su priliku da se kroz interaktivni deo postave u situaciju korisnika, jer kada se ona sagleda iz drugog ugla, lakše je razumeti i uspostaviti dobru komunikaciju.